Dragi gledaoci kanala Srbin Info, ovo je vanredni intervju. Razlog zašto vodimo ovaj intervju jeste velika nepravda koja se ne dešava samo našoj gošći danas, nego nažalost se dešava širom Srbije mnogim građanima naše države. U pitanju je pljačka od strane ovde jedne banke, a širom Srbije nisu samo banke u pitanju, nego i druge finansijske institucije, gde nažalost narod Srbije nije zaštićen od tih novih lešinara, koje ja zovem lešinara, a u stvari i novih zelenaša. S nama je Gordana Jovanović, tako je, supruga ratnog veterana, invalida rata, majka troje dece iz Malog Požarevca u opštini Sopot. Tako je. Pomoć Bog, Gordana. Bog vam pomogao, gospodine. Gordana, evo, u najavi sam rekao da je u pitanju velika nepravda od strane jedne banke. Jel hoćete naše gledalce da upoznate o čemu se to radi, pa možete od ponedeljka, tako reći, da ostanete bez svoje kuće u kojoj živite celog života i da ste svoju porodicu i stvarali, podigli. Stvorili i tako. Želim da se obratim široj javnosti, da sam ja supruga jednog od dužnika Aleksandra Jovanovića iz Malog Požarevca, Drinska 4 i Snaja Jovanović Ružice, koja je 3/4 vlasnik te sporne kuće, inače koja je strani državljanin i ne vodi se na adresi stanovanja još od 2001. godine, na koju uporno stižu obaveštenja, da sudsko obaveštenje u vezi otuđenja kuće, prodaje kuće, što je naravno sve vraćeno u sud. Sud je i pored toga ne uzima u obzir te nepravilnosti koje se dešavaju i 6 meseci ni na jedan naš ukaz pomoću našeg pravnog zaštitnika nije reagovala da bi nam sada zakazala za 23. decembar iseljenje u sred zime. To je meni van svake pameti i van svake rentabilnosti realnog rasuđivanja jednog tako odgovornog lica kao što je sudija. Druga stvar, ja sam usled svih tih maltretiranja i psihičkog preopterećenja u više navrata vodila supruga kod lekara zato što je padao u depresije. On je, rekao je gospodin ratni veteran, bio je na ratištu. 2007. smo uzeli taj kredit prvenstveno iz razloga da mu vratimo zdravlje. Imao je prekomernu težinu sa najviše 237 kg usled trauma sa ratišta. Izvinite, visina kredita koliko je bila čisto za naše godine? Visina kredita je bila 5000 eura. Samo 5000 eura, u pitanju je kuća. U pitanju je kuća, stavljena na hipoteku. Rekli ste, znači on zbog trauma koje vuče sa ratišta ima zdravstvenih problema, zbog toga i preveliku težinu i uzimati za lečenje kredit. Znači niste kupovali kola, išli na more ili zbog nečeg drugog? Nikada. 96. je položio za vožnju, imali smo tada jedno auto, prošle godine smo kupili drugo auto, ne, treće auto, koje i sada vozimo i da nije njega, ne znam da li bi preživjeli ovo što doživljavamo do sada. Ništa. Ajde sad konkretno nam objasnite šta se u stvarnosti to dešava. Vi pretpostavljam vraćate kredit taj. Najnormalnije do sada ste vraćali kredit i onda šta se to dešava pa banka hoće da vam otme kuću. Mi smo vraćali, usled njegove bolesti, usled Aleksandrove bolesti, ja sam jedna bila radno sposobna, 17 godina je on bio u kući, ja sam se brinula o deci, imamo troje dece, o kući, o njemu, radila sam i po tri posla da bi preživeli, to je bilo
puko preživljavanje, kad god smo mogli, kad god se moglo, odvajala sam od usta, od dece, od svega, da uplatimo neki kredit. Zadnju uplatu sam uplatila u septembru mesecu 2018. Da bi nam sudija po prodaji kuće putem našeg advokata saopštila da je banka našu kuću prodala 2015. godine. Drugim rečima, vi vraćate kredit 3 godine, uplaćujete rate neke za kredit, banka vas ne obaveštava za to, 3 godine, ona je prodala vašu kuću 3 godine pre toga, a u razgovoru pre emisije vi ste rekli da ste i tražili od banke da vam kaže tačan iznos, jer ste želeli, u jednom trenutku ste bili mogućnosti da ceo kredit odmah isplatite sa svim kamatama. Sam vas dobro razumio. Jeste, upravo tako. Jednom sam se obratila banci da nam izađu u susret, da nam kažu koliko iznosi ukupan kredit do kraja, da bi ga isplatili u celosti, sa mogućnost da ga isplatimo u celosti ili u ratama na godinu dana, nismo dobili nikakav odgovor. Znači, banka neće da vam kaže koliko ste vi dužni u nijednom trenutku i vi u stvari i ne znate koliko ste dužni. Ne. Nismo znali uopšte koliko smo dužni do same prodaje kuće. Svakako ste to molili banku, je li ona nešto odgovarala ili nikakav odgovor niste dobili? Su makar govorili dobit ćete obaveštenje za nedelju, dve? Jesu, rekli su možete da ne možete, toliko je mala suma, ali ne možemo vam saopštiti, nisu nam saopštili u stvari iznos koliko je trebalo da isplatimo ceo dug kući. Znači, vi nikad niste znali tačan dug? Nikad nismo znali tačan dug. I banka, znači, 2015. prodaje kuću, vi niste uopšte u nijednom trenutku bili obavešteni da... Ni u jednom. I do dana današnjeg, evo, juče sam dobila isto ono od pošte za Ružicu Jovanović i za mog supruga Aleksandra Jovanović, na koje ja nisam mogla podići zato što je na njegovo ime. On je trenutno na poslu i juče je bio kao što je danas. Inače je rođen u inostranstvu i malo je manje pričljiv. Hoću da kažem da ne bi mogao da iznese ovako kao ja, zato i ja dolazim da obavestim javnost šta je prava istina. Svi ga smatraju da je lenjivac, negativan, on je duša od čoveka. I ja ne bih bila toliko godine sa njim, preko 30 godina smo zajedno, da je on loš čovek. A ta kuća, znači, od vaše snahe, vaša snaha je, pretpostavljam, je izgradila tu kuću ili za... Svekrva. Svekrva, joj, izvinite, vaša svekrva, lapsus je moj, svekrva je izgradila kuću, pa je, ili kako ste došli do te kuće? Ja kad sam se došla da živim sa mojim suprugom, na tu adresu, živjeli smo u sobici 2x2. Iz te sobice je otišla na ratište, već sam imala ćerku sa njim. Prvo što je svekrva došla da nas pita, deco, hoćete li da pravimo svadbu ili da počnemo pravimo kuću. Samo smo se pogledali i rekli smo kuću. I od 90. smo počeli da uzimamo papire, dozvole, mislim, nacrte, sve, i počeli kuću da gradimo. To nam je bio osnovni cilj, da imamo sutra gde... za decu, za unučiće, Bože zdravlja, očekujem uskoro i treći unuč. Drugim rečima, vi ste svojim radom gradili tu kuću, nije ta banka učestvovala uopšte ni na koji način izgradnje. U pitanju je koja banka? U pitanju je Vojvođanska banka. Vojvođanska banka. I sad, kad su vam, eto, znači, 3 godine vi ne znate da vam je prodata kuća, oni su prodali nekome kuću, ste dobili vi dinara od te prodaje neke? Ne, ništa. Oni su nama bukvalno oteli kuću, gospodine. Oni su smatrali da moj muž neuk, nije rođen ovde, na našim prostorima, i neće imati snage da on će krštenim rukom, nije plaćao kredit i puj pike ne važi, oteli su nam kuću. Međutim, ja se borim za svoju decu, neće ni moj muž, ni ta gospođa iz mesta koja je kupila našu kuću, s kojom nikada nismo imali nikakve probleme. Smatramo
i ja i moj suprug, da je ona samo pijun, da radi po instrukcijama ljudi koji su kupili tu kuću. Jer ona nema dovoljno novca da bi kupila našu kuću. Na koga sumnjate da je kupio kuću? Konkretno, sumnjamo na sudiju. Ovog slučaja? Koja vodi ceo slučaj. I za koju smo, evo danas sam ja lično odnela u sud njeno izuzeće. Da pokažemo našim gledalcima. Jer smo nebrojeno puta išli kod gospođe koja je kupila našu kuću, nudići joj novac da bi ona pristala, da bi sutradan promenila mišljenje, da bi slala poruke, preteće, da bi moj suprug drhtao, da bi doživljavao, da bi upadao u depresije, da bi ga vodila kod psihijatra, čak i mogao da zaglavi Ulaz Lazarević, ali je bio, hvala Bogu, dovoljno ekspertan doktor koji ga nije zadržao mišljenja, da bi mu bilo još gore da ga je zadržao. Dao mu je adekvatne lekove da bi se vratio iz te depresije, jer je imao i suicidne ideje. I prilikom jednog izvršenja polivao je stepenište i kuću benzinom, hteo je da zapali. To su strašni momenti. Kako da ne, neko vam otima kao najgori Turci što su nekad Srbima otimali. Bila je organizacija iz kolektivne odbrane stanara. Momci su, ima i taj video zapis na YouTube-u. Porodica Jovanović iz Malog Požarevca. Tu se ja raspravljam sa jednim od policajaca koji po mom mišljenju, uputu, te iste gospođe koja je kupila kuću iz mesta, priča da Aleksandar posjeduje, moj suprug posjeduje kuću na 2 km u istu u svom vlasništvu, u stvari to je kuća od njegove sestre rođene koja se razvela i čija je kuća od njenog bivšeg muža. Kakve to veze ima sa mojim suprugom, ali to je samo moglo doći do toga policajca od strane te gospođe koja je iz istog mesta. A da se sad vratimo na vašu svekrvu, znači ona je 3/4 vlasnik, ne živi, ona živi na nekom drugom mestu, a vi ste uzeli kredit. I oni sad tako reći njoj u stvari oduzimaju kuću za kredit koji ona niti je uzela, niti ima ikakve veze sa vama, jer niste u istoj životnoj zajednici, kako bi, porodičnoj zajednici. Tako je. Moja svekrva je Ružica Jovanović, koja je od 2001. godine odjavljena sa mesta boravka u Srbiji ili Jugoslaviji, ali tada je bila Srbija. Postala je strani državljani, živi u Austriji, Graz. Ja sam se obratila austrijskoj ambasadi za pomoć. Poslali su me u neke advokatske kancelarije gde sam dobila ljudski savet i imala sam sreću što sam mogla da slikam pasoš moje svekrve i datum kad je bila poslednji put prošle godine, kada je došla ove godine. Sve to ima u predmetu. Da sudija nijednog momenta nije to uzela u obzir. Za to vreme, znači moja svekrva je prošle godine bila zadnji put 25. oktobra u Srbiji. I svaki dolazak njen prijavljuje se u stanicu milicije kao strani državljanin. Ove godine je došla 7. marta. Prijavili smo njen dolazak u stanicu milicije kao stranog državljanina. Odmah smo uložili žalbu u katastar na uknjiženje gospođe koja je kupila kuću. To je odbačeno kao kao puj pike ne važi. Ne znam kako da kažem. Zato i tražim ovo izuzeće ovog sudije koji ni od 28. 5. maja ne odgovara na neregularnosti tokom celog postupka našem advokatu. U septembru ovog meseca ne odgovara, da bi 21.
bila u kontaktu sa advokaticom koja je zastupala Vojvođansku banku i uložila neke prigovore i zakazala ovo iseljenje za 23. decembar. Znači, 23. decembra treba da dođe policija da vas iseli iz svoje kuće. Policija, hitna pomoć, socijalni radnici, zato što mi imamo i maloletnog sina. Naravno, sudski izvršitelj. Pritom, naš advokat još nije obavešten o tom iseljenju. Uopšte? Uopšte. A sudski... Do momenta, da, do sadašnjeg momenta. A jeste stupili u kontakt sa sudskim izvršiteljem? Je li imate neki kontakt? Nismo stupili u kontakt po razgovoru jutru sa predsednikom suda. Rekao mi je da on ima zakonsku osnovu 3 dana da odgovori na ovo izuzeće. Šta će biti, da li će biti, ja ne mogu gledati u zvijezde. Da li ću ja otići na operaciju? Kako operaciju, o čemu se to radi? Imam operaciju žučne kese usled kamenja u žučnoj kesi koji su nepravilnog oblika i pretim može doći do pucanja te iste žučne kese. Pijem ogromnu količinu lekova. Išla sam na kontrolu, rekli su mi tek tamo do posle Božića našeg. Ali s obzirom da svako gleda sebi da priušti bolji život, ako uspem, možda sutra, da mi pomogne Sveti Nikola, da odem u Bežanjsku kosu da se operišem. Sad bih hteo da se vratim na 2015. godinu. Znate možda koje su lice iz te banke Vojvođanske vodila ceo ovaj slučaj i koja je sve to umešan u to i da li nameravate njih da tužite, jer sa njihove strane, po vašim rečima, znači nije ispoštovana procedura najosnovnija. Naravno da nije ispoštovana procedura ni jednog momenta. Vojvođansku banku je zastupala Biljana Pantić-Pilja, advokat iz Novog Sada. Tačnu adresu ne znam na pamet, ali vam mogu dostaviti ako je potrebno. Ne treba, nego mene zanima je li imate informaciju ko je to iz Novođanske banke odlučio da vama ne kažu koliko dugujete, da pusti kuću na prodaju, da je stavi na prodaju. Ja po mom mišljenju konkretno mislim da je Biljana Pantelić Pilja, jer je ona vodila ceo slučaj što se tiče ovog kredita. Znači ona je dobila taj spis i onda je ceo slučaj po vašem mišljenju vodila, tako da vas i ne obavesti o licitaciji u nijednom trenutku i da vas sve vreme minira. Ali opet, ja ne kažem da je Pilja osnovni krivac. Ja osnovne sumnje imam na sudiju Marinu Radenković, koja vodi ceo proces. Kad je taj proces počeo? Pa taj proces je... Ja sam saznala za prodaju kuću gospodine od komšinice 13. februara. I tog momenta sam sela u auto, otišla sam kod iste sudije da pitam da li je to istina. I ona je meni rekla, a šta ste vi? Ja sam rekla, ja sam supruga jednog od dužnika. Što ste došli vi što nisu došli oni? Što ne odete kod te gospođe koje je kupila i kako vi živite sa tom gospođom koja, da li vi poznajete gospođu koja je kupila vašu kuću? Ja kažem, ja ne znam ko je kupio moju kuću, ja samo želim da znam šta se dešava, uopšte nisam u toku, sada saznajem da mi je kuća otuđena, da smo ostali bez krova nad glavom, a vidite vi to sa njom. Sudija vama kaže tako? Sudija meni kaže tako. U sudnici. I tada dobijem rešenje o prodaje kući, o svega. A sve se završilo 18. januara.
ja 13. februara dobijam informaciju od komšinice, odlazim u auto, odlazim u Sopot, u sudnicu kod iste sudije i ona mi to saopštava. Jeste je pitali zašto me niste obavestili, ženo Bože? Ja bi je pitao. Za... Ona kaže, vi niste dužnik što ja imam sa vama. Vaša je kuća, kako ne, vi ste interesna strana, vi morate biti obavešteni. Oni su mene toliko ovih godinu dana izmaltretirali, jer sam ja jedino, da kažem, ne jedino sposobna, ali sam jedino sebi dala za mogućnost da se borim tako za svoju kuću, da pitam i ovog, i na ova vrata, i na ova vrata. Jedini ko je bio najviše u pravu jeste pravna služba u opštini Sopot. I uvek su mi pričali, opozivajte se na neregularnosti koje su bile, nepravilnosti koje su bile tokom celog postupka. I evo dok smo stigli. Znači, ajde... Do ovog dokumenta koji pokazuje koliko nepravilnosti ta sudija je uradila tokom cijelih godinu dana, sad će, u januaru. Mi smo bez struje još od aprila meseca. Kako mislite bez struje? Živimo bez struje i živimo bez vode, samim tim zato što imamo bunar na hidrofor. Kako živite uopšte, kako možete da funkcionišete? Zamislite da su toliko daleko išli, komšija nam je pozajmio struju da bi došla elektrodistribucija kod njega i isključila mu kabel koji je dovodio do nas struju. Da bi posle, i slikali su to, da bi posle dva dana došli i istom komšiji rekli, upozorili ga, ukoliko nastavi da nam pozajmljuje struju, smatrajući da nam on preprodaje struju, da će njemu isključiti dotok električne energije sa bandere, kao što su nama. Mi smo imali dug od 34.000 za struju. Ja sam otišla i platila sam. Moj muž je iz revolta što je ovo sve urađeno, sam priključio struju. I oni su, gospođa koja je kupila kuću, je stalno obilazila oko naše kuće, slikala, prolazila, u zadnji put je prošle nedelje dolazila slika našu kuću. Čak je njen sin koji je duševni bolesnik davao našu kuću i oglase. Ona je bila u stanici, u stanici distribucije i ona je lično prijavila. Ali naravno, to se u stanici distribucije vodi kao NN lice, krađa struje. Mi imamo kaznu za to i mi ćemo platiti kaznu. Ali hoćemo da se ova nepravda ispravi. Ne želimo da ostanemo bez krova, jedino krova nad glavom zbog ovolike bahatosti i otimačine. Ajde, evo, polako završavamo. Znači, to je, rekli ste, za tri dana treba to izuzeći. To znači do petka sad. Do petka, da. To je 19. Decembar. Sad, ajde, prvo, ako bude pozitivno, onda, znači, sve se zamrzava i onda ide novo suđenje, je li tako? Ne. Nego... Ako bude pozitivno, predmet se uzima kod, od sudije, uzima se kod predsjednika veća. Ako on kaže da ne može da bude iseljenja, neće biti. On je rekao do petka će obavestiti našeg advokata. I tada ćemo znati, ja ću biti u kontaktu sa vama, obavestit ću vas u vezi toga. Ako ne, mi ćemo morati da selimo stvari iz kuće, jer moj suprug nije psihički sposoban da to doživi. Samo što ću ja biti tu. Ja ću biti. A, znači, 23. ako bude negativno, vi ćete ipak morati da se iselite. A gde ćete da odete onda? Ja sam molila komšije, ima jedna kuća u komšiluku s čim sam vlasnikom razgovarala, da prezivim kod nje. Da prezivim konkretno ja i suprug dok se ja ne oporavim malo sa operacijom. Ali kad je on čuo da treba i stvari da preselimo,
onda je tu nastao mali problem. Ne znam da li ću uspjeti, pokušat ću ponovo da razgovaram sa njim, da ga molim, jer je njegova kuća ogromna i prazna je i vrlo je blizu nama da prebacimo stvari. Znači, postoji mogućnost i realno da vi ostanete bukvalno na ulici. Da. Šta ćete onda da radite, Gordana? Jel postoji način da 23. nekako odbranite, jel? Postoji način da narod dođe ili neki prijatelji da stanu u odbrani? Kao... Ja kažem, prošli put su dolazili momci iz kolektivne odbrane stanara. Dolazio je komšiluk. Ja sam mišljenja da postoji možda mogućnost da nam prijatelji dobre volje dođu što većem broju. Ali ne u časovima 9 sati ujutru, nego mnogo ranije. To ćemo znati u petak. Jer može da se desi da moj suprug je zvat od strane policije i rečeno mu je da ćemo mi biti momentalno hapšeni i odvedeni. Zato što ne dozvoljavate da vam neko otme. Tako je, tako je. Pretnju, jo. Tako je. Možete da kažete broj telefona, pa ako neko na bilo koji način može da vam pomogne da vas kontaktira? Naravno da mogu. Moj broj telefona je 064-919-8408. A broj supruga je 060-17-12-608. Da mogu da vas zove bilo ko hoće da vam pomogne na bilo koji način da vas kontaktira. Tako je. Gordane, ja se nadam da ćete uspjeti, da će u petak biti neko pozitivno rešenje. Ako ne, Srbin Info Komedi će pokušati da isprati to maksimalno i da uzbunimo javnost, jer ovo što se vama dešava, to je strašno da doživljavamo da u 21. veku narod Srbije prolazi ono što je prolazili naše preci po Turcima, ali bukvalno tako, to nije prejako kad ja kažem ko istoriča, ali bukvalno su tako Turci nama uzimali kad smo bili njihovi robovi. Tako i decu nam maltretirali i svašta nešto. Da bi i taj isti, ja sam i to prijavljivala, ali bez nekog velikog uspeha. Gospođin sin je duševni bolesnik od svoje 14. godine. Gospođa je, koja je kupila našu kuću, ona je korisnica socijalne pomoći. A kupila vašu kuću? Kupila našu kuću. Njen sin upravlja autom. Posjeduju 3 automobila u dvorištu. Ima ćerku koja je samohrana majka. Radili su letos na pumpi, njena ćerka u svojstvu čistačice, a gospođa koja je kupila našu kuću je radila na WC-ima, održavanje čistoće na WC-ima i naplaćivanje turistima tokom letnje sezone. Ona je socijalne pomoći, koja je korisnica 15 godina, njen sin je nju tužio za pola primanja, zato što je ona odlazila od kuće, nije se brinula o tom bolesnom sinu, nego je odlazila i koristila ceo iznos svega toga. Ni tu nikakvog uticaja nemamo na socijalne službe, niti sam pokušavala da odem, da pitam, zato što je to toliko komplikovana porodica da ne želim a toliko su mi zla naneli. Čak su nam i adrese sa tim vlasničkim listom koji je podignut na osnovu nepravosnažnog rešenja koje je izdala ova sudija. Ona sa tim vlasničkim listom je otišla u stanicu milicije i pasivizirala naše adrese stanovanja. Da bi mi u septembru ili u avgustu, ne mogu tačno da se setim, pomoću našeg advokata i stalne kontrole policije, da li smo i dalje na toj adresi stanovanja, vratili naše adrese stanovanja. Možete zamisliti pod kojim smo mi stresom živimo ovih godina dana. Ne mogu, samo mogu da
pretpostavim, ali to... S tim što taj sin od te gospođe, duševni bolesnik, još je išao i pratio je mog sina iz prodavnice do prodavnice koji je maloletan. I ja treba razmišljam da li će on sutra autom da ga, da ga vidi dok vozi auto, da nalete na njega, da ga ubije ili šta već. Kao što je davao, kao što je gospođa rekla da se on zaigrao, šalio se što je davao našu kuću na oglas. A on kao bolesno lice to i nema ni pravo. To su sad već dodatne komplikacije. Još... To su već stvari koje javnost ne može ni da pojme koliko su teške. I s kakvim smo se mi problemima mučili. Evo sad produkcija Srbin Info da apeluje na sve pojedince, udruženje građana koji mogu bilo koji način da pomognu porodici Jovanović iz Malog Požareca kod Sopota, da pomognu i da ovaj slučaj rešimo na najpozitivniji način, da ne dozvolimo da obični ljudi i građani stradaju zbog bahatosti ne samo banaka, nego i ostalih naših institucija koji ne rade svoj posao. Još jedan put, Gordana, hvala vam. Hvala i vama što ste me pozvali. Dragi gledalci, ovo je bio vanredni intervju produkcije medijske kuće Srbin Info. Pozdrav!